Treća knjiga Mojsijeva, glava 24. Još reče Gospod Mojsiju govoreći: Zapovedi sinovima Izraeljevim neka ti donesu ulja maslinova čista, ceđena, za videlo da žišci gore vazda. Pred zavesom svedočanstva u šatoru od sastanka Aron će ih nameštati da gore od večera do jutra pred Gospodom vazda zakonom večnim od kolena do kolena. Na svećnjak čisti nameštaće žiške pred Gospodom vazda. I uzmi beloga brašna i speci 12 kolača. Svaki kolač da bude od 2/10 efe i postavi ih u 2 reda, po 6 u 1 red, na čistom stolu pred Gospodom. I na svaki red metni kada čistoga da bude za svaki hleb spomen, žrtva ognjena Gospodu. Svake subote neka ih postavlja sveštenik pred Gospodom vazda, uzimajući od sinova Izraeljevih zakonom večnim. I bit će Aronovi i sinova njegovih, koji će jesti na mestu svetom, jer im je svetinja nad svetinjama od ognjenih žrtava Gospodnjih zakonom večnim. A izađe sin jedne Izraeljke, kojemu je otac bio misirac među sinove Izraeljeve, i svadi se u okolu sin žene Izraeljke s nekim Izraeljicem. I psujući sin žene Izraeljke pohuli ime Božje, te ga dovedoše k Mojsiju, a mati mu beše po imenu Salomita, kći Davrina od plemena Danova. I metnuše ga u zatvor dokle im se kaže šta će činiti s njim po reči Gospodnjoj. A Gospod reče Mojsiju govoreći: Izvedi toga psovača napolje iz okola, i neka svi koji su čuli metnu ruke svoje na glavu njegovu, i neka ga sav narod zaspe kamenjem. A sinovima Izraeljevim kaži i reci: Ko bi god pohulio Boga svojega, nosit će greh svoj. Ko bi ružio ime Gospodnje da se pogubi, sav narod da ga zaspe kamenjem. I došljak i domorodac koji bi ružio ime Gospodnje da se pogubi. I ko ubije čoveka da se pogubi. A ko ubije živinče, neka vrati drugo, živinče za živinče. I ko rani bližnjega svojega, kako učini, tako da mu bude. Ulom za ulom, oko za oko, zub za zub. Kako ošteti telo čoveku, onako da mu se učini. Ko ubije živinče, da vrati drugo. Ali ko ubije čoveka, da se pogubi. Zakon da vam je jedan, došljaku da bude kao i rođenom u zemlji, jer sam ja Gospod Bog vaš. I Mojsije kaza sinovima Izraeljevim, a oni izvedoše psovača napolje iz okola i zasuše ga kamenjem. I učiniše sinovi Izraeljevi kako Gospod zapovedi Mojsiju.